Večeras ovim mladim ljudima, čestitam im rođendan. Sada je malo pre rekao Boka, moj stari prijatelj, legenda, u životu je važno, kaže, kako uđeš i kako izađeš. Znači, prvi ulazim je odličan, na kraju imamo onaj saldo, gde si bio, šta si radio. Znači, za sad je sve okej. Mi smo napravili za večeras širi jedan repertoar od dve kompozicije. Ova se prva zvala moja Impuls, a druga se zove Ada Bugi.